Da li je dar od Boga što je Josif mogao da tumači snove? Tako je. Nije Josif znao da tumači snove, nego mu je Bog rekao šta snovi znači. Inače, nije Josif sam po sebi mogao da tumači snove. Znači, nekome Bog daje tu informaciju da može da tumači snove vezano za, iako se Bog vrlo retko u snovima javlja, vrlo retko. Uglavnom, ljudi sanjaju snove od demona. To su jako retko slučajevi da Bog se ljudima obraća preko snova.